Svetosavska bašta uvek je sa vama, dragi naši gledalci. Evo nas u velikoj stradalnoj sedmici. Zajedno iščekujemo Vaskrsenje Gospodnje. Sa nama u studiju, kao što ste čuli u Dnevniku u 16, koje je lepo kao i uvek uredila Nataša Đorđević i cijela dežurna ekipa televizije Kruševac. Lepo je najavljeno da je sa nama u studiju otac Dragi Veškovac. Hvala vam, oče, dobro nam došli. Bolje vas našao, hvala što ste me pozvali i ja uvek koristim priliku i da vam se zahvalim, ali i da prenesem blagoslov vladike Davida, našega episkopa Kruševačkog, koji ovu emisiju podržava, blagosilja, baš isto onako kao što je to bilo i na samom početku, kada je i njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Irinej kao episkop Niški, a tada je Kruševac bio deo Niške eparhije, blagoslovio ovu Svetosavsku baštu i drago mi je što imamo ta dva blagoslova, znači i od blaženog pokojnog patrijarha i od našeg vladike Davida. Nekako je lakše, ne nekako, nego sasvim je sigurno da nam je lakše kada radimo nešto sa blagoslovom našega episkopa, to jest Božjim blagoslovom koju su nam oni preneli. Jer kad se zatraži blagoslov od episkopa ili od sveštenika u crkvi, u domu, pa i na ulici, i kad se kaže vladiko blagoslovi ili kad se kaže oče blagoslovi, niti vladika kaže ja te blagosiljam, niti sveštenik kaže ja te blagoslovim, nego Bog te blagoslovio. Dakle, Božji blagoslov kroz episkopa i kroz sveštenika mi primamo za svako dobro delo. A svako dobro delo i potrebuje Božji blagoslov i Božju pomoć, bez koje ne možemo ništa da činimo. I mi se veoma radujemo u studiju televizije Kruševac, ne samo što imamo živi program koji je zaista kvalitetan i sadržajan i koji ima svoju emisiju, nego i zbog te radosti koju vi, bilo ko od sveštenika da dođe sa blagoslovom crkve, ali evo konkretno vi, oče dragi, zbog blagoslova koji nosite i koji je nama neophodan. Tako da moram da podelim sa gledaocima Svetosavske bašte gde god da su se naše kolege i svi koji su prilazili prosto baš osetili radost kada su prišli da uzmu blagoslov od vas lično. Koliko je važan taj blagoslov za običan jedan dan, a koliko u ovoj velikoj sedmici? Mi svako jutro kada ustanemo sa postelje, mi tražimo blagoslov od Gospoda, molimo se Gospodu da nam dan bude blagosloven i da sve što se u toku dana dogodi, da mi to znamo, da dolazi sve od Boga. Da li je to po Božjoj volji nešto ili po Božjem dopuštenju, svakako po svetim ocima i koji su i pisali molitve iz svoga iskustva. Dakle, mi znamo da sve od Boga dolazi, pa se eto tako ujutru i molimo Bogu da nam bude blagosloven dan. A ova sedmica velika ili strasna sedmica, za svaki dan u ovoj sedmici, u bogoslužbenoj knjizi Posni triod, se kaže da je sveti i veliki dan. Dakle, juče je bio sveti i veliki ponedeljak, sveti i veliki utorak, sveta i velika sreda, sveti i veliki četvrtak, sveti i veliki petak, sveta i velika subota. Dakle, zbog toga što su u pitanju sveta dela za nas i radi našega spasenja učinjena tada i velika dela, opet radi nas ljudi, radi našega spasenja,
U pitanju je spasitelj naš, Gospod Isus Hristos, Bogo čovek koji je postao, dakle kao Bog postao čovek da bi se mi obožili i usinovili i postali kroz svetu tajnu krštenja deca Božija. Dakle, to su suštinske stvari za naš život su se desile u ovoj sedmici i tako svaki ovaj dan ima i svoju poruku i svoju pouku i kada bi ljudi mogli da budu učesnici svih ovih bogosluženja, kako jutarnjih, tako i večernjih, videli bi, pošto sada imamo taj posni triod ili knjigu bogoslužbene, tako da kažem, prevedenu na naš govorni, maternji jezik, nemamo ništa protiv crkveno-slovenskog jezika, da se razumemo, ali u pitanju su bogoslužbeni tekstovi prevedeni na srpski jezik, tako da možemo svaku reč da razumemo i mi sveštenici, ali i oni koji su učesnici. Ima učesnika, to su svi oni ljudi koji imaju i priliku i možda nisu zaposleni ili su u penziji ili prosto imaju vreme. Dakle, svi ti bogoslužbeni tekstovi nam najbolje objašnjavaju svaki ovaj dan. Pa tako ova prva 3 dana to su poslednje reči, poslednje besede, poslednje obraćanje Gospoda našega Isusa Hrista celom ljudskom rodu. To treba pažljivo sve saslušati i primiti u svoje srce. Zatim, veliki četvrtak, ustanovljenje svete tajne pričašće, dakle svete Evharistije, tajna večera, tako, pranje nogu koje je obavio Gospod naš Isus Hristos, oprao je noge apostolima i tako pokazao smirenje, krajnje smirenje, zatim, nažalost, izdaja Judina, sad veliki petak, šta reći, o njemu je jednom rečenicom sveti vladika Nikolaj Velimirović rekao, evo dana koji je sav noć. Dakle, zaista veliki petak, kada su Gospoda Hrista razapeli na Golgoti, između 2 razbojnika, pa onaj dijalog razgovor Hristova sa razbojnicima, svega se toga sećamo, zatim i polaganja Hristovog tela u grob, pa onda dok je bio u grobu telom, sa dušom je bio u paklu gde je propovedao opet svima onima koji su se upokojili do Hrista. Dakle, sve su to veliki dani, sve je to radi nas, nije to mimo nas, kao nekakav događaj pa sada da možemo da se zainteresujemo za njega ili ne. Ovo je, kao što rekao malo pre, ovo su suštinske stvari za naš život i potrebno je da je opet i opet sve to obnovimo, doživimo i da se opredelimo, da budemo sa onima koji su izdržali do kraja, bili sa Hristom do samoga kraja, dakle do krsta i ispod krsta. A to su Majka Božja, jedan jedini apostol, Sveti Jovan Bogoslov, žene mironosice, dakle one su sastradavale i on i oni su sastradavali, dakle svi skupa sa Hristom. Zato i apostol Jovan nije imao mučeničku smrt, nije imao mučeničku končinu, dok svi ostali apostoli su posvedočili svoju ljubav i sveto evanđelje, ljubav prema Bogu i sveto evanđelje Hristovo svojom mučeničkom smrću. Dakle, sve je to veoma korisno da se podsjetimo svega toga, da opet i opet izrazimo svoju veru u raspetoga i vaskrsloga Hrista, iako to sada u ovim danima, kao što rekoste, sa blagoslovom Božijim, jer bez blagoslova Božija ništa ne može da činimo, doživimo, onda ćemo sasvim je sigurno doživjeti i neopisivu radost svetlog Hristovog vaskrsenja. Ko ne veruje, neka dođe tačno u ponoć kada objavljujemo vaskrsenje celome svetu. Ko ne može tačno u ponoć, onda neka dođe ujutru u 7-8 sati na svetu liturgiju. Ta neopisiva radost je najveći
koju svi mi doživljavamo, je najveći znak, kako da kažem, najveća potvrda da je to sve tako i bilo, i zato je sveti apostol Pavle rekao da Hristos nije vaskrsao, onda bi bilo uzaludna naša vera i naša nada. Naša vera i naša nada su potvrđeni Hristovim vaskrsenjem i mi koji se trudimo da živimo sa Hristom, po Hristu, u Hristu, onda ćemo sasvim sigurno doživjeti i svetlo vaskrsenje, kako Hristovo, tako i naše, na kraju sveta i veka. Daj Bože da tako bude. Amin Bože, daj. Hvala vam oči za, besedu koja bi zaista mogla da traje u večnosti, ali evo jednog pitanja bašte. Ovom prilikom naravno nismo pripremali nikakve priloge, zato što želimo da čujemo reč sveštenika, ovom prilikom vas lično. Koja je mera radosti ovih dana kada bi trebalo da budemo u sastradavanju sa Gospodom? A imamo opet taj osjećaj da treba da budemo i radosni. Sveti oci to formulišu sa rečju radosna tuga. Radosna tuga. Prosto je, nekako je jedno drugo isključuje, ali u ovom slučaju ne. Mi smo u isto vreme i radosni jer znamo šta će biti na kraju. I kada naše rođake, najmilije, najbliže, ispraćamo, mi takođe treba da imamo taj doživljaj, da imamo radosnu tugu. Dakle, naša tuga i za našim rođacima, a i uopšte kada je u pitanju Gospod naš Isus Hristos i njegov krst, eto tako jednom rečju da kažem, osmišljavamo, odnosno gledamo kroz svetlo Hristovo vaskrsenje. Zato apostol Pavle kaže, a vi kada tugujete, nije rekao, a vi nemojte da tugujete. Nije to apostol Pavle rekao, nego a vi kada tugujete zbog rastanka sa svojima, nemoj da vaša tuga bude kao onih koji nemaju nadu, nego kao oni koji imaju nadu na vaskrsenje i život večni. Dakle, to je kad smo mi u pitanju. Dakle, kada ispraćemo svoje roditelje, oca, majku, braću, sestre, uopšte naše najbliže, ne možemo da ne budemo tužni. Ali u isto vreme naša tuga ne sme da se pretoči u razočarenje i očajanje. Jer očajanje vodi u propast, to je beznađe i to je prosto taj osjećaj ne bismo želeli nikome da ga oseti nikada, ni mi, ni bilo ko, jer to je nešto mimo Boga. Hoću da kažem da bilo kakva žalost da nam se dogodi u životu ne može da opstane na radosti, u radosti i na svetlosti Hristovoga vaskrsenja. Dakle, nama je žao pre svega sve ono što je Gospod radi nas pretrpeo, to su muke, poniženja, pljuvanje u lice, trnov venac, zavist, a pritom da on nije imao ni jednog svog greha, pa da kažeš da strada zbog svojih grehova. To je posle i bio taj razgovor sa krsta kada je sa leve strane razbojnik rekao, pa kaže, ajde, ako si Bog, kaže, spasi sebe i nas. Prosto je bio do samoga izdihanija mimo Boga i bio je gord i prosto tražio je krivicu u drugama, ne u sebi. A onaj blagorazumni, pokajani razbojnik sa desne strane Hristove kaže, kako te nije sramota da tako pričaš, kaže, mi stradamo, kaže, zbog svojih grehova, kaže, zbog svojih bezakonja, zbog svojih prestupa, a on kaže, zbog čega on strada. Znači, Hristos je stradao ne za svoje prestupe, nego za nas, dobrovoljno, on je dobrovoljno postradao. A onda se obraća Gospodu i kaže, seti me se, Gospode, kada dođeš u carstvo svoje. A Gospod mu kaže, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Dakle, ako smo i nešto učinili
možda ne baš kao ovi razbojnici, ali možda smo u mislima bili još gori razbojnici nego ova dvojica, ili smo se baš pokazali kao razbojnici. Svakako imamo svako grehe svoje. Ne smemo sebi da dopustimo, i ne daj Bože nikome to, da budemo slični onom nepokajanom, gordom razbojniku, nego da se pokažemo kao pokajani razbojnici. Da prosto i mi kažemo, da priznamo pre svega da stradamo, i ako stradamo, a stradamo, svako strada, ima neko stradanje, i svako mora da nosi neki krst, da kažemo, pa to je zbog mojih grehova. Oprosti Bože i seti me se u carstvu svome. Znači, samo to. Ništa više. Dakle, da priznamo Hrista za Boga, a ne da kažemo, ako si ti Bog, ajde sad uradi nešto. Ili kad kažu, pa gde je taj Bog? Ili kažu, pa zašto Bog nije učinio ovo ili ono? To su nepristojna pitanja, to su grešna pitanja, to su pitanja slična ovom razbojniku. Ajde da se ugledamo na ovom nepokajanom, a mi da se ugledamo na ovog pokajanog, znači, eto primjera za sve. Ili, apostol Juda se odrekao Hrista i izdao ga je. Znači, on je izdao Hrista, odnosno pokazao ga te noći posle večernje, tajne večere, ko je taj. Da li bi oni njega uhvatili i mimo izdajstva Judinu? Pa bi sigurno. Ali zašto se on tu sada, on se prosto dobrovoljno njima, jer je mnogo voleo pare, kasa je bilo u njegovim rukama, pa se ponudio, kaže, šta hoće da mi dati da vam ga noćas izdam, da kažem, to je taj. I sad tu priču da ne pričam kako je bilo, ali šta je bilo kasnije? On se nije pokajao, nego se samo, kaže, raskaja se, kao nešto, tako, ne znam kako bi drugu reč upotrebio, tako, raskaja se, kaže, i njegov put je bio očajanje, a očajanje ga je dovelo do vešala i tako je završio Juda ovozemaljski život. Znači, nije se pokajao, nije došao da klekne pred Hristom, nije rekao šta ja ovo uradih, a bio je svedok svih pravih pokajnika koji su bili sigurno i veći grešnici od njega ili grešnice. Bio je svedok kako Gospod oprašta. Kako Gospod oprašta. Samo kaže, idi i ne greši više. Da sad ne navodimo te primere, a s druge strane i apostol Petar se odrekao Hrista i to 3 puta od straha judejskoga, straha radi judejskoga. Sve ovo o čemu ja sad pričam, to ćemo sada kroz bogoslužbene pesme da ponovo doživimo. Ali šta je Petar učinio? Jeste da je se odrekao Hrista, ali se je i pokajao. Dakle, nije otišao putem očajanja, nego putem pokajanja. Šta je na kraju pravog pokajanja? Radovanje, radost. Jer mu je Gospod oprostio njegovo odricanje i šta više, isto dostojanstvo mu je dao, apostolsko dostojanstvo, pa i bio je prvovrhovni apostol. To je sve utešno za nas. I među nama ima ljudi koji su se iz bilo, ne znam kakvih razloga, da li straha radi judejskog ili ne znam čega, lako odricali Hrista i crkve, ali ne treba sada da žive u tome, u tom stanju očaja, nego da se ugledaju na apostola Petra i da se pokaju, a Gospod će da ih pomiluje. Dakle, da bi sve sad ovo shvatili, ja sam možda malo tako nesistematski govorio, ali da bi sve shvatili i te događaje koji se desili, velike događaje i prihvatili i u srce svoje stavili i otreznili se da shvatimo da to zbog nas, zbog mene, zbog tebe, zbog svakog čoveka, a potrebna nam je pomoć Božja i blagoslov Božji, kao što rekoste na samom početku.
Hvala vam, oče dragi, zapravo ste nam sve pojasnili i uputili nas da tokom posta, kako vi, oci, kažete, tokom duhovnog proleća, razmišljamo najviše, dakle manje o hrani, a najviše o pokajanju. I da to ne bude samo misao, nego od srca. Pa da bude od srca i da budemo prosto, ako mi malo pokažemo volju za pokajanje, za duhovni život, sve ostalo nam Bog nadomešta, kako da kažem. Dakle, naše je samo da hoćemo, da krenemo, da probamo, kako da kažem, a onda će Gospod da nam pomogne i u tom i da uspemo. Pre svega da sredimo svoje misli i svoje reči, svoja dela. Sve je povezano sa srcem, kao što ste rekli. Nemoguće je da mi nešto činimo mimo srca i potrebno je da bude uključeno i naše lepo rasuđivanje i naše srce i potrebno je da svoje srce, dakle, očistimo od svakoga greha. Da li je to moguće? Moguće, evo malo pre smo pričali. Ako znamo da Gospod želi da bude u svačijem srcu, ali on gleda na one koji su smirena srca. I Gospod se nastanjuje u smirena srca, dakle, očišćena od greha i smirena. Dakle, mi smirenje je najbolji lek za sve. Ako smo smireni, neće nam biti uopšte teško da razmišljamo o svojim gresima, o svojim pogreškama, neće nam biti teško da vidimo šta je to našu savest opteretilo, neće nam biti teško da izađemo pred sveštenika, odnosno pred samoga Gospoda, a sveštenik je samo tu svedok. I, dakle, iz smirenja teče najbolja reka, kako da kažem. A ako smo gordi, onda i kada takav dođe na ispovest, više priča o svojim dobrim delima nego li o svojim gresima. Takve je Gospod zaista osudio i više puta, to su takozvani fariseji. Sećamo se onih pripremnih nedelja, gde jedna od tih pripremnih nedelja nas uči da se ugledamo na pokajanoga carinika ili mitra, a nikako na gordoga fariseja. Njegova molitva, dakle Mitrova ili pokajnog carinika, molitva je bila: Bože, budi milostiv meni grešnome, savijen na kolenima, i Gospod kaže, taj se opravdao pred Bogom, a ne ovaj koji je iznosio u svojim molitvama svoje vrline. Dakle, to je jako bitno da budemo, da svoje srce pripravimo, da nam bude čist, da nam budu dobre misli, lepe misli. Pa jednom rečju, kao što se kaže, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom snagom svojom, svom mišlju svojom i ljubi bližnjega svojeg kao samog sebe. Dakle, ako ljubimo Gospoda celim svojim bićem, eto sad tako da kažem, onda ćemo lako da volimo i bližnjega svoga. Neka tako bude. To je ono o čemu treba svakoga dana da razmišljamo i da se ne bojimo ako se desi i nešto nepredviđeno, odmah da se obratimo Ocu svome, to jest Bogu svome. Kao dete kad nešto prosto nepredviđeno mu se desi u toku dana, kome on trči, da se izjada i od koga traži zaštitu? Od svoga oca, od svoje majke, od svojih roditelja. Neka tako bude. Vreme je za reklame i onda se opet vraćamo našoj bašti koja je posvećena pripremama za Vaskrsenje Hristovo.
Svetosavska bašta uvijek je sa vama, dragi naši gledalci. Sve vas pozdravljamo iz studija televizije Kruševac. Znate dobro gde se nalazimo, jako blizu jedinstvenog u svetu spomenika kosovskim junacima. Sa nama u studiju, a naravno u čast priprema za najveći praznik, praznik nad praznicima, je otac Dragi Veškovac, protojera iz Stavrofor, sekretar eparhije Kruševački, prijatelj bašte. Oče, hvala još jednom što ste uživo sa nama. Naredno pitanje bašte, verujem da ćete se složiti, je kako da svoje stradanja, koje ste vi upravo i pomenuli, a svi ih imamo i hvala Bogu da je tako, da sagledamo na pravi način i da ih osmislimo baš u ovoj nedelji Gospodom našim, Isusom Hristom. A ja u ovom trenutku se odmah sećam molitve koje je njegova svetost, blaženo pokojni patrijarh srpski Pavle, dao nama da je uvrstimo u jektenije. On kaže: Gospode, ako moramo da stradamo, neka to bude na putu pravde Tvoje i istine Tvoje. Ne dopusti da bude zbog nepravde naše ili ma kakvoga zla. Dakle, nije svako stradanje na pravdi Boga i na putu nad Božjem putu. Dakle, tu moramo dobro da vidimo, da jednostavno da to raščistimo, ali u svakom slučaju bilo kako da je, bilo šta da nas snađe, mi prvo treba da sagledamo sebe, da vidimo kakav je naš odnos sa Bogom. Da li tu nešto nije, da li možda mi ne stradamo zbog naših grehova nekih, da li tu nešto nije u redu, moguće je to. Kao duhovna pedagogija, je li tako? Da, svakako. Pa onda, šta to znači? Odmah da se obratimo Gospodu, da zatražimo ispovest, pokajanje, da izvršimo na duhovnu smotru nad samim sobom, a onda, kako Gospod kaže, onda naša molitva će biti prilježna, bit će čista, kako da kažem, i ima divnih slučajeva, možda nisam lepo rekao slučajeva, divnih primjera, gde, recimo, kada neko stvarno ima neku muku, nevolju, neko stradanje, da li je to odjednom nešto iznenada ili bilo kakvo i bilo u kom pogledu, prvo ljudi dolaze da se ispovede. Kaže, ajde da ja se prvo sa Gospodom izmirim i da sa Gospodom, da učvrstim vezu svoju sa Gospodom, pa sad, ako moram da stradam, da stradam sa Gospodom. Onda je lakše. Onda to stradanje naše, taj krst koji nosimo, onda je tu i Gospod da ga ponese, ne samo mi. Ne možemo sami da ga nosimo. To je, dakle, da to razlučimo. Sada, ali ako stradamo što se kaže na pravdi Boga, prosto vidite vi šta se u svetu dešava. Neko strada samo zato što je pravoslavni hrišćanin ili je, ne znam, sveštenik ili ne znam, ili je neko strada zato što je uspešan ili već ne znam kako. Dakle, i to stradanje takođe će Gospod da olakša time što će poneti taj krst, to je sasvim sigurno. Sada ima i oni koji izgube svoj život u nekakvom stradanju, je li tako? Pa onda to su sveti mučenici. Oni su, dakle, njima je zagarantovan venac slave, to je sveti velikomučenik knez Lazar, vojska njegova, mnogi dan danas, kažem, postradaju, izgube svoj život, a Gospod kaže, ne bojte se od onih koji mogu da vam život uzmu, tako, da telo ubiju, nego se većma bojite oni koji i dušu mogu da vam upropaste. Dakle, i telo i dušu. Tako da, eto, sva ova iskušenja koje mi imamo, opšta, zajednička ili lična, ipak da gledamo pre svega u Gospoda ili kroz Gospoda na sva ta iskušenja. Dakle,
krajnja pobeda dobra će biti, to je sasvim sigurno, jer jednostavno nemoguće da zlo trijumfuje, da odnese pobedu. Dakle, mi, pravoslavni hrišćani koji smo predani Gospodu, znači, samo je bitno da tu predanost svoju održimo, a onda šta nas snađe, snašlo nas je. Mora da se setimo i 99. godine kada je bilo bombardovanje naše države, naše otadžbine, i da se setimo da su tada ljudi u molitvi i zajedničkoj, a verujem i lično, bili mnogo prilježni, mnogo prilježni. Mi smo u Lazarici služili, pored jutrenje i večernje i svakodnevno moleban, to je crkva bila mala da primi toliki narod, nego ispred crkve smo se molili za naše, jedni za druge, a naročno za naše vojnike koji su bili mobilisani, i mogu reći da zaista smo lakše podneli to iskušenje, ta iskušenja koje se nas snašla. Ja pričam svoje osjećanje, neću sada da ga namećem drugome, ali mnogi su dolazili i govorili da nismo imali te molitve, da nismo bili prilježni u molitvi, pitanje je kako bismo sve ovo podneli. Mnogi su, nažalost, i bili i tada mimo crkve, mnogi su, nažalost, potražili pomoć od nekakvih drugih, rekao bih, lažnih pomagača, ali o tome bismo mogli mnogo da pričamo i to možda bude neka tema. Dakle, samo da budemo odani Gospodu, da pomoć tražimo samo od Gospoda i da iskušenja podnosimo samo sa Gospodom, pa će opet biti sve dobro. Amin, Bože daj. U lađi spasenja, u crkvi kao majci. Da, zato su i predviđene molitve i za sve neke situacije koje mogu da budu ovako opasne po život. Dakle, mi čitamo, evo sada dok mi ovde razgovaramo, u crkvi Lazarice se služi sveta tajna jeleosvećenja za sve bolesnike. Sad je tamo mnoštvo vernika u crkvi, ispred crkve, koji traže pomoć od Gospoda za svoje muke i nevolje i bolesti. I dobijaju, da se razumemo. Zatim, predviđene su molitve koje se čitaju vernim ljudima kojima predstoji, recimo, operacija, znači pred hiruški zahvat. Ajde da počnemo od samog početka, molitve za porođaj. Dakle, kada žena koja je u blagoslovenom stanju uđe u 9. mesec trudnoće, ona dolazi i javlja se svome duhovniku, svome svešteniku da dobije blagoslov, traži pomoć od Boga. Traži pomoć od Boga da bi njeno porađanje bilo bezbedno, jer može da bude i nebezbedno. Da, pa tu su i lekari svakako i ništa se time njihova uloga ne umanjuje. Šta više, mi znamo da su lekari saradnici Božji i znamo da i oni bez pomoći Božje ne mogu ništa da čine. Dakle, molitva pred put. Postoji molitva kad treba da krenemo na put, jer zato što na putu možda nam se desi i nešto nepredviđeno, može da nam se desi nešto što je opasno po život. Tako da, kada tako razmišljamo i svakoga dana prosto nam je to način našega života, onda šta god i da nam se dogodi, znamo da je to po Božijem promislu, u sferi Božjeg domostroja. Amin. Naši Kruševljani znaju da je tradicionalno okupljanje molitveno u crkvi Lazarici na Veliki utorak, to je ovaj trenutak, kao što ste rekli sada. Doduše, bit će i reprizirana naša emisija na Veliku subotu, ali svakako ćemo biti u velikoj radosti i još bliže u tom času, kada repriza bude aktuelna. Oče dragi, svaki dan je osmišljen i bogosluženja su predivna, kao i liturgije koje se služe ovih dana, koje su takođe posebne, pa eto jedna molba u ime naše bašte, da nam pojasnite zašto su toliko važne ove liturgije pređeosvećenih darova
šta nam je najvažnije da učinimo kada smo na njima i kako da se molimo za bližnje koji su bolesni, odnosno šta doneti ako neko sada kreće baš na molitvu svetu tajnu jeleosvećenja? Pa pre svega potrebno je da sam bolesnik bude prisutan, to je najbitnija stvar. Ako bolesnik ne može da bude prisutan u hramu na zajedničkoj službi, onda sveštenici odlaze k njemu u njegov dom i onda tamo čitaju svetu tajnu osvećenja, kao što ne možete da izvršite krštenje ako nije prisutno dete tu, niti venčanje ako nisu prisutni mladenci. To je što se tiče svete tajne jeleosvećenja. Što se tiče svetih preždeo sveštanih liturgije, to znači da su se darovi osveštali na prethodnoj liturgiji u nedelju. I zato se zove pređeosvećena liturgija, zato što te potpune liturgije ne možemo da služimo u ostalim danima ovog velikog posta, a ljudi su u starini, a i sada, evo to se vraća polako, prosto imaju potrebu da se i češće u toku posta pričeste, ne da čekaju od nedelje do nedelje, mnogo je to 7 dana, nego hoće i u sredu i u petak. I onda se vrše te takozvane preždeo sveštene liturgije, nekada su se vršile uveče i počinjali su sa večernjom službom, što znači da su svi oni koji se tada pričešćivali celog dana ništa nisu uzimali, niti jelo, niti piće, i onda su se tako i pričešćivali. A šta to opet znači? To znači da su u ovom velikom postu naši preci bili u velikoj molitvi, u velikoj pažnji, prosto su gore imali srca i umove svoje, radili su oni ovozemaljske poslove, svakako nisu oni tih 7 nedelja bili mimo ovih dnevnih obaveza, ali je sve bilo podređeno molitvi, tako da nisu se nikakva veselja, recimo, u toku ovoga posta organizovala, čak ni venčanje. Bogu hvala, evo dođe i to vreme da i mi sada gotovo i da ne postoje svadbe u velikom postu, makar ovdje u našem kraju, našoj eparhiji, neki put se dogodi, ali to je na veliko čuđenje, ne samo nas sveštenika, nego i drugih ljudi, jer jednostavno veselja ovozemaljska se nisu praktikovala i dan danas se ne praktikuju u toku velikog posta. Zato mi i očekujemo da sutra naši vernici dan 1. maj iskoriste opet za svoju dušu i za svoje spasenje, tako što će sutra, kao i svih ovih dana, biti u strogom postu i više se posvetiti crkvi. Mi sutra očekujemo veliki broj vernika u našim hramovima, jer sutra se služi poslednja pređeosvećena liturgija u ovom postu, tako da ne bih želeo ni u mislima da pretpostavim da bi sutra možda neko nešto drugo radio i bio na nekakvom veselju ili pikniku ili uzimao neku hranu mrsnu i tako dalje. Dakle, hoću da kažem da mi očekujemo da sutra, pošto je sutra neradni dan, prosto ljudi iskoriste ga na najbolji mogući način, a i Veliki petak je neradni dan, opet na najbolji mogući način. Ja ne znam, bit će spojeno verovatno i četvrtak, tako da sada prosto se daje mogućnost svima onima koji nisu zbog svojih obaveza, radnih obaveza, mogli da prisustvuju tim velikoposnim bogosluženjima, da upravo sada, pošto je i državni praznik u pitanju, može da to učine, da prosto osete bogosluženje. Ne znam da li ostade još neko pitanje. Trebalo bi da se osvrnemo na predivne praznike koji su za nama, omiljene, kao što su Lazareva subota. Samo još da kažem, što se tiče tih pređeosvećenih darova, oni se, te liturgije pređeosvećenih darova, da, to mi je izašlo, one se služe samo u ovom postu, ne u drugim postovima,
samo sredom i petkom i sada ova 3 dana, ponedeljak, utorak i sreda, i sutra se, dakle, završava njihovo služenje. Ima to po tipiku još kad može i kako može, ne znam, kad slavi crkva i tako dalje. A što se tiče ovih praznika u postu, obično u postu budu blagovesti, zatim imamo cveti, je li tako, pre 2 dana, imamo i Lazarevu subotu. Tada je nešto blažiji post zbog veličine praznika, a svi ti praznici, to smo više puta pričali, a evo i sada, izviru upravo iz praznika nad praznicima, to je Vaskrsenje Hrista Gospoda Boga našega. Jeste, bilo je pre rođenje Hristovo od Vaskrsenja, ali rođenje Hristovo ili Božić bi se zaboravio da nije bilo Vaskrsenja. A sada, ako ćemo baš da pričamo o samom prazniku, recimo Lazarevoj suboti, eto da se setimo da je Gospod naš Isus Hristos vaskrsao svoga prijatelja Lazara četvorodnevnog, zove se četvorodnevnog, gde 4 dana bio u grobu i već se osjećalo neprijatan miris od njegovog tela kada je svemoćni Gospod ga vaskrsao. I to nije bilo prvi put, nego više puta je Gospod vaskrsao ljude koji su se upokojili. To je čudo neviđeno, ljudi su bili prosto oduševljeni, prosto kada je on sutradan ušao u Jerusalim, pa ceo Jerusalim je izašao da ga dočeka i čak i mala deca i od ojčad su uzvikivali Osana sinu Davidovu, blagosloven ko dolazi ime Gospodnje. Nažalost, posle samo 4 dana isti ti ljudi su uzvikivali raspni ga raspni, što vidimo kako brzo ljudi menjaju raspoloženja. Znači, mora da budemo utvrđeni u veri, pa ma šta da nam se dogodi, da budemo utvrđeni u veri, ne da budemo čas ovakvi, čas onakvi, da u jednom trenutku kličemo i slavimo, a u drugom trenutku da hulimo. Zato je i kvalitetnije da se onako kroz pokajanje vraćamo Gospodu i to pojedinačno vraćanje crkvi je nekako utvrđenije i jače nego li tako masa kad nešto čini. Znači lični odnos sa Gospodom, lični odnos i sa ljudima. Ali je nemoguće bez opet sabornost, sve to povezano. Dakle, mi treba da imamo lično pokajanje, treba da imamo ličnu molitvu, ali kao pripremu za sabor liturgijski, za zajedničarenje. Da, to mi Srbi volimo veoma. Da. A onda kada smo bili na zajedničkom bogosluženju, to nas opet drži da možemo i da imamo ličnu molitvu i pokajanje. Sve je povezano, da. Oče dragi, dogovor je da ova bašta traje taman toliko da možete da nastavite vaš molitveni deo u crkvi Lazarici. Da, ako Bog da se priključim. Gde ćemo se i mi priključiti ako Bog da kad završimo naše obaveze na medijima, što je naša i misija i emisija. Kako ćemo ovih dana, šta ćemo sve uraditi, kada ćemo farbati jaja, kako ćemo se sabirati, da li ćemo imati ponoćne liturgije, šta je po vašem mišljenju najvažnije da bismo bili kruševljani i hrišćani? Da, kako ko bude mogao, neko će moći da bude na ponoćnoj liturgiji, neko neće zbog svoje snage ili slabosti da bude na ponoćnoj liturgiji, pa će doći ujutru u 7 ili 8, kako gde, sad raspored bogosluženja je istaknut, to se zna što se tiče Lazarice. Mi ćemo da služimo ponoćnu službu, dakle vaskršnje jutrenje liturgiju u produžetku, prvu, a druga će da se služi sa početkom u 7 časova, kako ko može. Pre toga imamo liturgiju na Veliki četvrtak, ujutru 8 časova, pa uveče imamo čitanje 12 strasnih ili stradajućih evanđelja, a već što se tiče Velikog petka, tada zaista nikad se ne služi liturgije, nego se služe takozvani carski časovi ujutru, a uveče večernja
služba kad iznosimo i plaštanicu i celivamo je, a to je na plaštanici, to je jedno platno na kom je izobraženo telo, mrtvo telo Gospoda Hrista, tek skinuto sa krsta, a to će biti u 17 časova, u 20 časova se čitaju statije ili opelo Hristu. Na Veliku subotu samo se služi sveta liturgija ujutru, uveče nemamo ništa, sve do tačno 00 subota na nedelju kada objavljujemo celome svetu vaskrsenje Hristovo. Kao što rekao smo, ovi dani su svi strogi za one koji to mogu da podnesu. Veliki četvrtak je nešto blaže, zato što je tada ustanovljena sveta tajna pričešća, dakle tajna večera. Što se tiče farbanja jaja, to zaista svake godine ljudi, to je prvo pitanje, ali zaista nije bitno, kako da kažem. Ja znam zasigurno da u nekim manastirima, velikim manastirima gde očekuju mnogo gostiju, počinje farbanje jaja od cveti pa svakog sad ovog dana. Da bi stigli do sve. Veliki ponedeljak, utorak, sreda, možda čak i pre cveti, ako neko jaje treba da bude umetničko. Tako da to farbanje jaja možemo i da podvedemo i pod molitvu, prosto ne možemo da shvatimo to neki sad veliki posao, nego prosto to je molitveni trenutak i farbanje jaja, tako da može čak i na Veliki petak, Veliku subotu, ako je nešto ostalo. Dakle, ne postoji sad tu nekako pravilo gde piše tamo negde, pa mi da pročitamo, aha, farbanje jaja samo tada, ili kad postave pitanje da li smemo danas da peremo kosu, ili ne znam, da oremo, mislim, prosto to su ne značajna pitanja, prosto to je nešto. Ali dobro je, ljudi ipak vole da pitaju, vole da budu sigurni, međutim, ne bismo trebali baš da trošimo mnogo snage i energije na to kad ću šta da uradim, nego da pažnja naša bude na tim delima koje su učinjene za nas i naše spasenje, da o tome razmišljamo, da utvrđujemo svoju veru u vaskrslog Gospoda i da utvrđujemo svoje opredeljenje da budemo u zajednici sa Bogom. Sada, da li ćemo da farbamo jaja danas, sutra, preksutra, na Veliki petak, Veliku subotu? Dobro, Veliki petak zaista sada nije dolično da nešto radimo, je li tako? A to je sada i državni praznik i hvala Bogu da smo to doživeli i niko na Veliki petak se ne bavi nekim poslom, pogotovo ako je to u pitanju poljoprivreda ili ne znam, ako neko se bavi nekim zanatom ili zidanje ili tako, to je prosto nedolično i mi očekujemo da to ljudi poštuju. Sada, ali tada je i strogi post. Mnogi misle da tada nije strogi post, pa recimo jedu postnu hranu ili na ulju, pa čak i na ribu. To nije pravilno. Znači, to je strogi post tada. I opet kažem, ako to je, dakle, i Veliki petak i Velika subota, naša neposredna priprema nas samih, našega srca, naše duše, našeg opredeljenja, a uz to može, tu je kandilo, tu su ikone, da može i neko jaje da se ukrašti. Zašto bi to bilo pogrešno? Blagodatni oganj pojavljuje se samo pravoslavnim hrišćanima. Svake godine i samo pravoslavnim hrišćanima i to je veliki znak, veliki blagoslov nama na utvrđenje naše vere. Dakle, trebalo bi malo o tome takođe da razmišljamo i Bogu hvala, naši mediji sve više objavljuju i taj trenutak u Jerusalimu. Nadamo se da će i ove godine da imamo taj posebni blagoslov, a da je to sve tako, kada patrijarh Jerusalimski uđe u grob Hristov sa neupaljenim svećama, po 33 u svakoj, i u desnoj i u levoj ruci, kao svedoci toga čuda koje se ponavlja svake godine su jedan sveštenik katolički i jedan
Kopt, dakle neko iz Koptske crkve, odnosno oni su dohalkidonci ili monofiziti. Dakle, dvojica velikodostojnika ulaze sa njim, ali koji nisu pravoslavni, nego su iz druge vere. Što daje veći značaj. I pravoslavni uzimaju oganj, sveti nose svojim domovima za blagoslov, uzimaju i Kopti, Jermeni, i katolici, i drugi hrišćani. Ko je bio tamo, on je to doživeo i niko nije uspeo da to opiše, jer je nemoguće da se opiše, a mi koji nismo bili, mogli smo da vidimo na snimku nekome, to svake godine imamo izveštaj iz Jerusalima. Kažem da će Bog da i danas bude, jer dokle god se bude pojavljivo oganj sveti u grobu Gospodnjem, bit će dobro i imaćemo i imamo nadu. Uz svetu tajnu jela osvećenja i brigu za bližnje, za bolesne, za sve nas, ali na pravi način, kroz saosećanje, ova nedelja je u znaku darivanja i bit će puno lepih manifestacija, pa prilika je da pozovemo Kruševljane da osim da dođemo u hramove, posetimo, znači, bližnje, možda dom Jefimija ili sa kolom srpskih sestara uradimo nešto dobro. Da, to je za svaku pohvalu i svi koji se bave time, a u ime Božije, to je jako bitno, oni sad ove dane koriste za darivanje. Mnogi darivaju crkvu, vidim donose jaja, cveće, žele da parohijska crkva bude okićena i to je dobro, ali je isto tako dobro da i nekog potrebitog, nekog za koga znamo, a znamo, tu su ljudi oko nas, ne možemo sad da se pravimo da ne znamo. Iz komšiluka. Pa da, znamo ko šta potrebuje, tako da je to potrebno da sada uradimo pre Vaskrsa, a i kad je u pitanju Vaskrs i cela svetla sedmica, evo da kažemo i to da ćemo cele svetle sedmice služiti liturgije svakoga dana. Drugog dana Vaskrsa ćemo slaviti i svetog velikomučenika i pobedinosa Georgija. Trećeg dana i prenos moštiju svetoga vladike Nikolaja Velimirovića, to je 7. A u našoj eparhiji će se i 8. i 9. desiti jedna lepa duhovna radost i sve u vaskršnjoj radosti, blagoslovem i blagovoljenjem našega vladike Davida, vladike Isihija Valjevskog i mati igumanije Hristine iz igumanije manastira Ljubostinje, mi ćemo 8. uveče, ako Bog da, vladika Isihije Valjevski će doneti deo moštiju svetoga Nikolaja Velimirovića, koje će biti pohranjene za sva vremena u manastiru Ljubostinja. Pa eto, a sutra dan, to je dakle 8. uveče, oko 17 časova, a sutradan 9. bit će služena sveta arhirejska liturgija u Ljubostinji, povodom donošenja moštiju, koju će služiti njihovo preosveštenstva, vladika David Kruševački i Isihije Valjevski. Dakle, jedna velika svečanost i lepa duhovna radost ovde u našoj eparhiji Kruševačkoj. Ljubostinja nije daleko, tako evo da i to objavimo. Hvala, oče dragi. Uskoro ćemo se pozdravljati sa Hristos Vaskrse. Hristos Vaskrse možemo i sada i vaistinu Vaskrse i kao što reče stara Serafim Sarovski, mogli bismo i svakog dana pozdravljati sa Hristom Vaskrse, vaistinu Vaskrse. Neka tako bude. U ime naše bašte, evo jednog dara u skladu sa ovim rečima koje ste upravo uputili, a to je znači jedna šolja sa likom svetog vladike Nikolaja, koji zaista jeste kum naše bašte, budući da kaže da je sva Srbija raskošna svetosavska avlija. Izvolite, oče, i molite se za naše gledalce i za naše i menadžment i kolege i sve koji prosto zajedno sa svima vama, ocima, sačinjavaju tu misiju, emisiju Svetosavska bašta, jer prosto smo dužni da sačuvamo ono što nam je dato. Uz Božju pomoć daće Bog. Hvala vam, oče dragi. Hvala i vama. Hvala i vama, dragi naši gledalci. Ostanite u sve programe Radio Televizije Kruševac. Našu baštu reprizno vidite na Veliku subotu, tik uz Vaskrsenje Hristovo. Prijatno i s Bogom.